Dobro večer svima. Dobro večer. Hajde prvo počinjemo da krenem. Nikola, mlad, lud, vrela krv, neiskvaren momak pre svega, ali mislim da mu ne trebaju te neke sad svađe sa kako se zove ženama, jer ne ide uz ovakvog momka da se raspravlja sa ženama. Sad Teodora nije tu, ja bih volio da je tu, pa... Teodora, evo. Pričaj ti još o Nikoli. Pa nemam šta, rekao ono, to je to, mlad, još je za neke stvari, kako se zove, stvari nezreo, prošao je verovatno dosta u životu, ali mu fali još neke stvari da se malo slegnu u njegovom životu i da će biti još bolji momak. Tako da, gde je Teodora? Nema šta. To lečko. Priči ti pa... Što se Teodore tiče, Teodora i ja dolazimo iz istog kraja. To su ti popularni blokovi. Da, popularni blokovi, tako da kogod da je preko puta Teodore ovde, ja nju ne bi sigurno poslao u ovu izolaciju. To su blokovi, a? Tako da to se tamo poštuje, to se tamo ceni, ona je neko ko dolazi isto što sam rekao. Držite se zajedno, je li? Pa ne držimo se zajedno, iskreno i nemamo neku komunikaciju ovde, ali neke stvari moraju da se poštuju, tako da za nju isto što sam rekao i za gospođu ovu Milenu Kačavendu, ima pedigre ulice i to je isto što ja jako cenim, poštujem, tako da ostavljam Teodoru. Tako, ostavljam Teodoru, šaljem Niđu i... Idemo blokovi, pozdrav za sve moje drugare iz bloka. A gde je Maja? Majo? Marija, pa dobro, ja... Pa dobro, ja sam iz Milošti rekla Maja, ali može Marija, da. Dobro. Niko te ne zove Majo? Ne, i ne bih voljela s vama. Izvini onda, ostaje Marija. Malinuk. Bananica, ko je rekao to dobro? Može. Skinite kasket i budite. Ajmo sada, mala, ovo je lječno. Evo, ja pošto sam obukla Halinu, trujit ću se da ne psujem i da ovo ne lezi. Mnogi očekivali da ovo se odvara. Samo bi sebi, brate, lupe na šamaku. Što se tiče od Ore Nikola, ja mi ću komentarisati njihovu vezu. Zato što je to jako nezahvalno. Ovde me samo tenzina zanima. Šalim se. Teodora i ja smo sinoć bile u Klinču. Znamo se dosta godina, bile smo u Klinču, ali ja nju svakako volim. I nikad je ne bi poslala... Dobro, nije ono bio konkretan neki incident, nego je bilo nešto da sam izolaciju. I nikad je ne bi poslala u izolaciju, preko puta bilo koga da sedi, zato što je mnogo gotivim. I to će tako vidjeti. Sinoć smo se za malo poubijali. Nije, ko se tuče, taj se voli. Ovo što se tiče Nikola... Nego su meni malo ona tema, brate. Da, jako sam... Prekipela mi je, malo iskreno. Što se... Šalim se. Hajde da nastavimo! Što se tiče Nikole, njega gotivim. Ništa više rekla, moj mali muž. Ovde prljaš. Nemam šta ni da kažem. Bacati gas, Mića. Radite na papučicu, na papučicu. Što se tiče, ne moram ni da govorim uvek ja. Miksi. E, tako, brate. Što se tiče Nikole, njega gotivim i želim im svu sreću u vezi i daj Bože da budu svi preživali na kraju balade. Zahvaljujem. Tako da šaljem Nikolu, iako stvarno nemam ništa protiv njega i gotivim ga, ali pošto eto imam neki kodeks, ostavljam Teodoru. I to je to. Dobro, Slobodane, hajde čujemo i vaš komentar. Zanima sve. Tebe zanima najviše do sada, dobro. Tiho, da čujemo Slobodana. Dobro večer. Ana, znaš ti na djevoj? Evo, sad sam saznala, dobro. To je druženje. Tiho! Dobro večer svima. Što se tiče Nikole, Nikola je sportista, to ne treba zaboraviti. Znači, neko ko je u životu navikao da pobeđuje, kada oseti da je ugrožen i da može da pretrpi poraz, on vrlo burno reaguje. Zato negde opravdavam njegove neke ispade koje ima ovde verbalne. Što se tiče Teodore, Teodora je devojka koja ima dosta životnog iskustva. Mislim da je negde možda zbog tog iskustva najzrelija ovde osoba. Što se tiče sada njihovog odnosa, ja mislim da
tu negde na dobrom putu da bude jako prijateljstvo, jer ja mislim da Teodora u njemu vidi sebe kada je bila u njegovim godinama. E, tačno, to jer sam... je i ona negde bila sličnog, znači tako nekog buntovnog stava. Ja sam juče u nekom trenutku posmatrao, on je dobar deo dana proveo na bazenu sa Slađom Lazić. Teodora se ponašala normalno, znači nikakvu ljubomoru nije pokazivala, znači negde je istinita. Ona priča da ona prosto ima neku priču s polja i da prosto želi da ispoštuje tu osobu. Napolju, moj savet Nikoli je da se bazira na Slađu Lazić, nisu oni večera džabe negde ona u zelenoj haljini, on vidimo da ima zeleni kačket. Dobro. Čekajte, Slobo, jel vi mislite da postoje uopšte neke varnice između njih dvoje? Pa između Slađe i Nikove čini mi se da bar se lepo slikaju, ako ništa drugo, pored bazena. Hvala na komplementu, ali Nikola je jako, moram da priznam da mi je najbolji drug ovdje u Zadru. Iz drugarstva može svašta da se... Koga ostavljate? Tiho, čekajte! To se tiče, sada koga ću nominovati, sa Nikovom sam više pričao nego sa Teodorom. Nadam se da ću imati priliku i sa Teodorom, zbog toga nominujem Teodoru. Dobro. Hvala vam puno. Hajde čujemo Helenu. Dobro večer svima, dobro večer Ana, dobro da gledate. Pa da počnemo Teodore. Kad sam je gledala preko TV-a, delovala mi je jako arogantno i nisam mislila da je takav lik uživo. Oduševila me, iznenadila me, jako prijatno. Prijatno mi iznenadila. Njih dvoje su mi stvarno simpatični, ali smatram da se Teodori stvarno ne sviđa Mensur. Jednostavno ovde se neke reči shvataju prebukvalno. Ne sviđaju se možda puno ni Nikola. Mislim da je ipak u pitanju taj neko kog ona ima na polju. Zadržavam, jel mogu odmah da kažem da zadržavam Teodoru, a Nikolu šaljem ne zato što imam nešto protiv njega, nismo ulazili ni u kakav konflikt nas dvoje. Kad sam saznala da ima 22 godine, bilo mi je jasno mnogo toga, još je mlad, još treba da uči, ima dobro telo, lepo izgleda, ima potencijala tu za mnogo toga. Želimo sve na... Ima dobro telo, jednostavno. Zgodan je, brate, da, zgodan je, dobar je frajer. I dobro, to bi bilo to od mene. Šaljem Nikolu. Šalješ Nikolu. Da. Dobro. Dobro tijelo, rekao. Hajde da čujemo Sanjina. Da, bukvalno. Ajde, kumer. Dobar večer. Ovako, počet ću. Prsluk je fascinantan, prvo to da kažemo. Jako udobno. Ako izađemo da je prije tebe, slaću SMS što duže da ostane, što da znaš. Ako budeš na svakak. Počet ću od Nikole. Pa ovako, u globalu Nikola nije loš dečko. Mislim da neki put iskreno reagira i da mu je drugi dan žao što je neke stvari rekao ili što je neke stvari napravio. Bar on je tako isto se drugi dan izjasnio. Mislim, u vanjskom svijetu da je dobar prijatelj, da bi ti pomogao ako može, da nije to uopće upitno, ali neke stvari prema tom ženskom rodu možda neki put ne bi trebao to reći ako to misli da zadrži za sebe. Evo, to je neko moje mišljenje. Što se tiče Teodore, mi smo se upoznali na Sistematskom uz prvu kavu uz moju kumu. Ona je bila prisutna na toj prvoj kavi. Tamo smo se nekako i upoznali i u karantinu smo se u sobi družili svi skupa. Razmijenili par rečenica, sa Nikolom se i nisam nešto baš tamo družio ni razgovarao, tako da ne mogu ni o nijednom... Nismo bili u sobu isto zajedno, ako se ne sjećaš. Došao si, da, jes, tako je, bravo, da. Ali dobro, mislim, ne znam, ni o jednom ni o drugom, tu se trenutno ne družim s njima puno vremena da bi mogao sad o nekom nešto više reći. SMS rekao. Tako da ne znam. Ovo je vršenje pritisak. Da, na temelju toga ću biti džentlmen, zadržat ću Teodoru, poslat ću Nikolu i da se naspava i da ide kući se najs ko čovjek. Ja sam te da spava. I to je to. Dobro, misliš da želi da ide kući? Pa izjasnit ću se, a kad svi reču što imaju, ja ću da se ustanem i javno pred svima da rečem što ja mislim. Dobro, dogovoreno, poštujemo. Hajde da čujemo sada i Mionu. Dobroveče, Ana. Dobroveče. Pa ja ne bih da dužim.